je sigurno, sigurno bolje sad da plavo spod što ne bude. Juljači! Leva ruka napred. U mestu čoko zvuči. U mestu čoko zvuči. Jedan udarac, jedan udarac. Pič! Mi! San! Či! Go! Još pet puta. Pič! Mi! San! Či! Go! Julia Čin! Te levi jedan baraj, ič! Tehnika jedan baraj, ič! Ni! San! Či! Go! Opres, ič! Gledaj gore, stabilno, stabilno, tehnika, ude, ude, go! Ič! Ni! San! Tehnika, oj, duki. Ič. Ni. San. Či. Go. Gledajte gore, gledajte dole, samo vam je to greška velika. Okret, ič. Pogled u pravcu oči, u visini oči. A, duki. Ič. Ni. San. Či. Go. Da li ste svi prošli i za koga bi izabrali za najboljega?